sigurno da u svakoj godini ima i pozitivnih i negativnih stvari. Ovu godinu je obeležila pandemija, pa zato ljudi kažu da je što pre treba zaboraviti. Ali ako mi gledamo ovu godinu, a izuzmemo pandemiju, onda je ova godina ipak bila uspešna u građevinskom smislu, u smislu da nijedno socijalno davanje nismo zaustavili. Bilo je i dobrih sportskih događaja, nažalost bez publike. Bilo je verovatno i u našim ličnim životima i loših i dobrih događaja. Ja bih voleo da 2021. godina obiluje dobrim događajima i lepim događajima, da nas prati zdravlje i da polako zaista zaboravljamo ovu epidemiju. Ove naše generacije su mnogo toga preživjeli, od sankcija, rata, bombardovanja, nekih stvari za koje nismo ni očekivali, evo sada i pandemije svetske na svetskom nivou. Tako da smo, čini mi se, navikli na rad pod pritiskom, na buran život, ali bih zaista voleo i ja, kao i svi sugrađani, da se okrenemo normalnim aktivnostima, privredi, zapošljavanju, sportu, izgradnji ulica, izgradnji objekata, dakle da se zaista vratimo onim normalnim problemima koje prate nas svih ovih godina, a ja mislim da smo kao lokalna samouprava na te izazove uspješno odgovarali u vremenu iza nas. U ličnom kontekstu, kako ćete je pamtiti? Pa pamtit ću je verovatno kao i svi vi. U doba izolacije sam provodio vreme uz knjigu ili sa nekim svojim mislima. Nedostaje mi je fizički kontakt sa mnogim ljudima. Sa druge strane, kao komandant štaba za vanredne situacije, sam brinuo šta je sa zdravljem ljudi, da li ćemo imati kvalitetne komunalne usluge, jer pazite da se jedan ložač razboleo, a bilo je i takvih slučajeva, vi nemate grejanje i ujutro kad ustanu ljudi i pipnu hladne radijatore, zaborave na sve, to im je glavni problem. Da ne pričamo o snabdevanju vode, čistoću grada, sve to na vrlo dobrom nivou i zbog toga sam zadovoljan. Pored toga morali smo da organizujemo call centar, volontere, da bi dospeli do svakog našeg sugrađanina kome je u vreme vanrednog stanja bio zabranjen izlazak, a bilo mu je potrebno da mu dostavimo lekove, mnogima je bilo potrebno da dostavimo hranu. Hvala svim dobrotvorima koji su se u to vreme javili, koji su nam nudili svoje usluge, mnogi su nudili i hranu u naturi, da tako kažem, i evo, to je iza nas, to ću sigurno pamtiti. U neke porodice sam ja i lično otišao da im dostavim hranu, da vidim kako žive, da ih pitam šta rade i moram da priznam, zatekao sam u mnogim domaćinstvima poprilično teško stanje. Mi nismo ni svesni, čini mi se, koliko ljudi u našem gradu žive sami i koliko im je potrebna pomoć i koliko im je bilo teško u vremenu kada su morali da ostanu kod kuće. Šta biste poželjeli čitavcima portala Plus Online i generalno građanima Pirota u novoj 2021. Pa, poželio bih da 2020. sa strane epidemioloških mera i problema stavimo polako ad acta, mada će ovo trajati sigurno još ne znam koliko, ali dok ne prođe i taj talas kroz sve ljude ili se ne završi imunizacijom, odnosno primanjem vakcina, to će trajati još sigurno pola godine, ali polako želim da to ide iza nas i da pamtimo lepe trenutke. Kad prođe kriza, mi obično zaboravimo te loše stvari i setimo se boljih vremena. Tako ćemo se vjerojatno sećati i 2020. godine, a u 2021. ajde da se okrenemo normalnim aktivnostima, da smo zdravi i da živimo normalno.